Za kupovinu igrica po najjeftinijim cijenama posjetite gamivo.com, link je dole u deskripciji. Uz put iskoristite moj kod za 3% popusta. Gamivo, get a game. Braćo moja, vrijeme je da danas Impe i Šone bježe iz soba u Minecraftu. Znači, buraz moj, ovaj video ima da bude jedan od najzanimljivijih videa na ovom kanalu, ali obavezno isto tako vi svi lupite taj like na ovom klipu. Im padne, koliko ćemo lajkova, buraz moj, da rec ljudima? Pa, hajmo nekih 25.000 lajkova. Čekaj, balon čovječe, još to tebi se glava mijenja kad pričaš, ne kontam? Kad pričam, nekako... Impe, šta radiš to, budaleto jedna, nemoj sprda, znači nisam lud, imam ja oči. Uglavnom, ljudi moji, slušajte me ovako, svi lupte taj subscribe i upalite to zvonce i... Jel možemo da poštovimo im padne, a? Pa možemo, logično da... Ma te, nemoj, prestan tu glavu stavljat više i majmune, onaj jedan, znači, ma čovjek nije normalan, ljudi moji, 100%. E sad, pazi ovako, Impe, kakva je ovo mapa, da reci ljudima, buraz? E, ovo ti je mapa u kojoj moramo da bježimo iz određenih soba u Minecraft. Rekao je na početku videa, međutim ova mapa ima 10 levela i bukvalno mi možemo da napravimo ono mini serijal ove mape, a? Šta misliš o tome? Da, definitivno, ljudi moji, ako se ljudima svidi. Tako je, znači dole u komentarima obavezno napišite ukoliko želite da nastavimo i da napravimo neki mini serijal od svega ovog. E sad, buraz, jel mi možemo ići sa lupam 5. levela na prvi ili možemo, ili moramo redom, razumiješ šta te pitam? Redom, prvi, drugi, redom. Treći, dobro, znači dalje. Ajme, jel ovo broj 1, jaz broj 1, oho. Oho, znači buraz moj, neki ekskluzivni desert, ovo ono, znači dobro, očigledno da moramo da kopamo. Znači moramo da kopamo, čekaj Impe. Aha, vidi ovo, im padne. Ovo se može sve kopat, molim. Vidi ovo, buraz moj, vidi ovdje nešto ima, ne znam, nija neka vuna. Vidi vuna, aha, možemo li vunu, vidi, ne možemo vunu. Ne možemo vunu, čekaj, jel piše ovdje? Moramo pijesak onda kopati. Pa piše samo da možemo da pijesak kopamo, tako da to ćemo i da uradimo. Očigledno da moramo sad nešto da pronađemo, ali mi ćemo to da pronađemo, jel tako, Impe, pa tako. Nema ništa, buraz moj, ovdje. Čekaj, pa i ja ovdje ništa ne vidim, buraz, šta se ovdje dešava, ljudi moji, da li ovo moguće? Znači, ovo je prevara. Prevara, buraz moj, godine, znači ja ne mogu da vjerujem. Ja ne mogu da vjerujem, ajmo, evo ga, čest, Impe. Evo ga, čest, buraz moj. Gunpowder. Pa to je to, znaš li šta moramo da pravimo? Jel ti sad jasno ništa? Od gunpowdera se pravi ili raketa ili TNT. Tako je, ali pošto je ovdje pjesak, znači TNT nam treba. Međutim, evo ga, još jedan čest, buraz moj. Još jedan čest, crafting table, čekaj, tu ću ja da uzmem. I postavit ćemo crafting table ovdje. Impe, možemo samo da postavimo crafting table na pjesak, buraz moj, ne možemo na ovaj ovdje sandstone. Dobro, pa ga nisam iskupo. Ja, Rocky, drž, ne da ima li još ta tu, ima li još ta tu, izgleda da nema. Znači, izgleda da nema, samo ova dva česta su tu, znači, ajmo, Impe, de pravi to čudo. Pravi to čudo. Pa da pravi, imam samo TNT moraš. Pjesak, kaktus, gunpowder. Pa TNT napravi, budaletno jedna, a još čovjek, lud, ljudi, imaju ova Impe, ba ništa ne konta. Znači, ništa ne, kako što zaboravim, daj vam TNT. Dobro, i šta sad moramo sa ovim TNT-em da vidimo, znači, da li ga možemo ovdje da postavimo, pa ovamo moramo, ovamo, evo ga, Impe, zapalo se, Impe! Pa kako si zapalio bez TNT-a? Ma šta ja znam, buraz moj, sam sam stavio na bedrock i to je to, zapalo se, au, au, buraz moj. Stani, back to hub, pa to je to. Da vidimo ima li šta ovdje. Ma to je to, ja bih rekao da smo mi ovo prešli, Rocky, znači prešli smo mi ovo, nema za jebancije, znači nikad. Našao sam nešto, konju jedan! Šta si, balan, našao, šuti, jesmo prešli, jel pisalo fi, ma šuti, balan, prešli smo laganini. E sad, level broj 2, evo ga, oho. Dobar, medium, ouu, može medium parkour, neki medium, ovo ono medium, kako god. Znači da vidimo, im padne, ide li to, brate moj? Evo ide, piše ovdje, pat plav. Ouu, Impe. A u Impe, buraz, ja ne mogu ovaj skok ovdje da uradim, znači idemo ponovo. To uspio sam. Pazi glavu, vid majke, pazi glavu, šta da pazim glavu? Čekaj, možda moramo. I jao, znam gdje moramo, Impe. Ako je to moguće uopšte, izvest mislim taj jump. Opala, to da vidimo, znači mor... Jao, pa jel moguće ovo da ne mogu da skočim, ljudi moji, šta se dešava? Gdje moram? Na ovaj blok ovamo. Ma jaba, buraz moj, ajde. Pa ja, pa ti skretim, pa ti skretim, pa što me udari majmune ona jedan, a pa ti si budaletna. Nemoj da me diraš, molim. Ma ti si budaletna, buraz moj, ja bi sad prešao ovu, et budali. Evo ga. Može, dobro je. Može, a šta nego, majstor. Dobro, idemo, opala, opa, ljudi moji, lajkujte obavezno video koliko niste, opa, prešao sam i ja, Impe, čekaj, eto me, stižem, buraz moj. Stižem. Stani, stani ovako, da vidim malo ovdje kakav čest. Čekaj, op, dobar, do, Impe, ja sam kretin. Ja krug napravio, Rocky. Šone, molim te, znači. Jo, ja ne mogu, šta je? Šone, eno gore česta. Molim te, idi gore, uzmi česta. Gdje, česta? Eno ga gore.
Dobro, dobro, otiću sam da, samo da ovo pređem, burazmo. Evo me, Impe, uspio sam nekako da dođem ponovo do ovde. Au, pa kako da dođem sad do ovog česta, Roki? Pa moraš skoči s ovo, Impe. Bavamo, lijevo bloka na taj desno. Ja čekaj, čekaj, hop, dobro, i kako se vrat onda? Ajmo, hop, pa lagano, to, hop, bravo, da vidimo. Što ima unutra? Dijamant, ja, Impe, trofej, Roki. Pa, trofej, trofej, buraz moj, to je to, ali ovo je za level 2, pa trebali smo i za level 1 da pokupimo trofej, joj, jesmo budale. Pa zato kažem, ali nema zato. Bože moj, je ovo level 3, jes, to je to, znači laganini, šta sad? I believe I can fly. I believe I can fly. Dobro je, dobit ću copyright, budaletno, jedna je, nemojim se sprdat sa mnom. Aha. Ima tu. Jo, Impe, Impe, letim, buraz. Ti stvarno letim, letim, Roki. Ljudi moji, pogledajte me što letim, znači u 16. Našao trofej. Jaj, gdje si našao trofej? Našao trofej, ovdje čest bio, vidi. Evo ga. Aha, i jao, ja, i jao, Impe, srce mi ostade, srce mi ostade. I meni isto. Mislim da kontam šta moramo da uradimo. Znači, mislim da kontam moramo do vrha gore da dođemo. Pa ovo je ko neki dropper, samo laganini. Kontra, tako? Pa to je to, dropper, ali kontra, buraz moj, ne smiješ da udariš, ali ja sam udario, znači samo se nadam da sad da uspijem. Uspio sam. Op, jao, Impe, meni je malo falo, buraz moj. Jel mogu kako odavde da iščitujem nekako, hopala, ne mogu. Znači, moram sve ponovo. E, sad uspijevam 100% burazeru. Moj, op, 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 to je to, to je to, Impe, gdje si? Gdje si, brate moj? Evo me, tu sam, buraz moj, brate moj, hajde se dođe ovako. Aha, tu si, čekaš me, dobro, dobro, samo laganini, samo laganini, evo ga, dugmence, tu, back to hub. E, pa mogu ja tebe reći nešto, buraz? Nama dobro idu ovi level, znači dobro nam ide ova mapica, pa mi mogli ovo realno da u dvije epizode sve prijeđemo. Ovo je sad bio, znači, level 3, idemo na level 4 i jao, šta je ovo? Into the woods, okej. Brate moj, ja ne mogu da vidim, šta sad treba da... E, sad, stani, moramo da razgledamo. Znači, ja bih rekao da se mi nalazimo u nekom kao oblaku, a? Šta ti misliš? Šta ti misliš? Oblak. Pa mislim, u nebu. Ja, jest, u pravci nebesa neka. Jel da je ne, pa to ti pričam, bolam, bolam. I mi moramo po oblacima skakat, pa tu je tu. E, Impe, alo, alo. Vidi merdevne, vidi merdevne gore, buraz. Moramo da dođemo do merdevina na neki način, Impadine. Alo, evo i gore ovde, znači, gledaj tamo. Vidi šta je zečeva, Roki, joj, joj, buraz moj, ne mogu da vjerujem. Šta si rekao ti, šta si rekao ti malo prije, konj? Rekao, da li možemo dobiti dovoljno merdevina da se popnemo do onih gore merdevina? E, pa tu možda i treba da napravimo budaletno jedna... Da, daj, daj, daj ta drva, daj ta drva vamo da pravimo merdevine, znači laganini, ajde. Evo ti, ajde, hvala ti, hvala ti, ljudno, dječuj, neču, bravo legendo, bravo legendo, idemo mi ljudi moji ovako. Znači, ukoliko se ne vara, merdevine se pravi na ovaj način, znači to se zna, to je uvijek i za uvijek ovako. Eto ti još jedno drvo. Znači, laganini, aj ti ovih malo stikova, eto stikova, a ja idem, znači ja idem, da li može, Impe, joj, daj Bože, ne vjerujem ja, ali možda i uspijemo, buraz, možda i uspijemo, znači samo lagano, i jao, Impe, Impe, uspjećem, imam tri merdevnice, jao, koliko tri merdevnice, fali nam, buraz, taman tri, ne, treba nam četir, buraz, nemoj zezat, ja ne mogu vjerovat, de probaj gore, možda i mogni, možda i mogni, čekaj, ajde, ajde, daj Bože, da ja nisam, jel može? Postavio sam pogrešnu stranu. Impe, ti si retardiran, čekaj da uzmi. Pa nisam namjerno. Oj, dobro je, dobro je, uzeo sam merdevinu, čekaj, eto mi idem. Ajde, postavio, što ne molim te. Idem, buraz, sklon se. Hop, to je to. I jao, Impe, ne može. I jao, čekaj. Kontam, buraz. Šta kontaš? Možda moramo skočiti prvo na ovaj oblak ovamo. Stani. Stani ovako, sad ću ovdje što ovu merdevinu. Ajde. Jel možeš sad skočit vamo? Evo ovu, i ovu. Impe, ubište ko zic, dobre. Što? Evo ga, skočio. Bravo, to je to, pa ne, halu, ne mogu oni protiv nas ovi mape nikako, lagano, aj sad spusti sad to tu. Ma što smo iščitovali, očigledno da ovako treba, o, jao, Impe, jao fulo, pa ja sam budala. Impe, došao sam ponovo do ovde, e sad prelazim, buraz, sad prelazim, znači, hop! To je to, balam, jel ima još šta gore, jel ima još šta gore, jel je to to? Pa vidi, ja preporučujem da nađemo čest, što ne, evo čest, evo ga. Aha, dobro, jesi uzao trofej? Novi trofej, jesi uzao, to je to, idemo dalje, znači, braćo moja, ovo je bio level broj 4 i sad level broj, jel level broj 4 ili 5 bio? Sad ide level broj 5. Znači sad level broj 5, ajmo lagano, okej, creepy dark room. Šta je ovo, brate moj? Okej, Roki, znači jezivo izgleda, znaš šta moglo biti sad ovdje? Moglo biti sad, šta je to, Impe, šta se to čuje, buraz? Aha. E, pa znaš šta možda moramo, evo ga, čest ovdje vidim neki čest. Impe, evo ovdje čest, ne mogu uzeti, čekaj.
Impet, evo ga, uzeo sam trofej, bravo, još jedan trofej, ljudi moji, pa šta, ma šta ti je, pa šta ti je, hashtag impiš one doktori dole u komentarima, idi srce na komentar, okej, šta nam još trinite treba, šta nam još treba, braz moj. Sad treba da nađemo, evo prolaza. Aha, pa eto, aj proći sad, čekaj. Sad ovam, otvorim ovo. Tu, ajde. Evo ga. Jesi uspio? Tu, jesam. Op, eto me, dobar. Ajde, jesmo prešli? Jesmo prvi, deku, ha, malagano, druže, u stilu, znači šta ti je, 5 levela smo sad pa sad riješili, ajmo dalje, vi ljudi moji, lajkujte ovaj video, Impe, koliko ćemo još levela da priđemo u ovom videu, da rec ljudima i meni, levela, može? Još 2 levela, može, burazmo, idemo na level broj 6, i ovo je, i ovo, šta je ovo? Šta je sad ovo, šta je ovo, burazmo, moramo izgleda da odgova, aaa, Impe! Moramo da odgovaramo na pitanja. Skonto sam. Pitanje broj 1. Koji pikex je najbrži? Imamo ovdje stone, imamo iron, imamo gold, imamo diamond. Šta misliš ti? Diamond pikex. Nije diamond, konjino jedna. Nije diamond. Šta je? Pa bolan gold pikex, pa ja ne mogu da vjerujem. Pa gdje ćeš tu ofulat? Gold pikex. Pa evo pricit ćemo ovo. Evo pricni diamond pikex. Piše mi wrong. Pa eto, jel sve jasno? Opala. Dobro, eto, aaa, vidiš, moraju da se spusti ovdje kao pistoni. Aj, vjerovatno. To je to, e sad, drugo pitanje koje je, gdje vidi ti, aj sad ti drugo pitanje riješ. Kaže, koji item se ne može koristiti kao gorivo u Minecraft 1.10 verziji? Kao gorivo? Piše kao gorivo. Jesi siguran da piše kao gorivo? Dobro, šta imamo od ponuđenih, hajde, čitaj, bras. Imamo mushroom blok. Dobro. Blok ovaj gljive, imamo gdje onaj senzor, imamo bovul, to je ono naš, bovul. Ja. Imamo, jel to tu? Ne, imamo piston i baner. Piston i baner, šta moglo biti, burazmo? Šta ćemo? Ja ne znam. Ajmo, slušaj, ja imam ideju, ajmo lupit. Ajde, dalje, čekaj, Impe, ja ne vidim, znači meni je ovdje tamno. Koji blok ne može biti u normalnom svijetu Minecraftu? Koji blok, dobro, imamo flower pot, imamo sea lantern, imamo dispenser. Dispenser, može, ja mislim da ne može piston. Piston, e pa onda je piston preporučen za ovu konj. Jes, to je to, znači još jedan level nam je ostao, tačno još jedno pitanje. Ja mislim je piston za ovaj prošli question. Dobro, ajmo dalje, šta ovdje piše, ja ne vidim, burazmo, ljudi moji, znači kad nosim cvike, razumiješ, snimam, ništa ne vidim. Šta kažeš? Šta je bio level 3? A, pa šta je bio, joj, čekaj, da sjetim. I believe I can fly, to je to, burazmo. Jeste, to je to, znači to je to, šta je? Čest, moramo čest. Evo ga ovdje, eto, uzao sam lagano, znači i prešli smo i ovaj level. Slušaj, Impe, halo, gledaj ovamo, ja najradije da mi sad stanimo, razumiješ, znači sada stanimo, a vi ljudi moji, ukoliko želite drugu epizodu ovog, znači ove mapi, dole u komentarima obavezno napišite. Uglavnom, iskreno se nadam da ste vi uživali, ne zaboravite da posjetite Impetov kanal, imate dole link u deskripciji, to je to, veliki pozdrav, da vidimo se i čujemo uskoro, poj!